Došao sam samo da te upozorim. Probudio se. Priča. Počelo je. U ovom slučaju postoje neke stvari koje nisu čiste. Moramo da razgovaramo. Čuvaj se, ženo. Ti ne znaš. Dolazi vreme silaska. Počinje. Katabaza! Pasta vičer je se ufakio kuma. Jer suflji to tatala nije. Čerka ti je u velikoj opasnosti. Moraš da spasaš dete. Ako hoćeš da vidiš šta se ovdje događa. Oda, kalnjado. Moraš večeras otići na groblje. Postoji običaj ovdje. Zove se crna svadba.